Dobroveče, dragi gledalci U Planet televizije. Još jedna nedelja i još jedna emisija U Rules sa Stevanom. Ja sam Stevan Radivojević ili ti Stevan S. Rules i hvala vam što ste iz nedelje u nedelju sa nama. Danas moja gošća, takođe moja drugarica, već svi na pamet znate da ovde gostuje sa moja drugarica. Hvala Bogu, tako si u mogućnosti. Ovo je televizija za mene i za moje drugarice. Šalim se, naravno. Jedna od najuspešnijih zvezda Granda. Andreana Čekić. Hvala ti, Stevane. Pozdrav tebi i svim tvojim gledalcima. Ja sam mislila da je tvoj Instagram, ti kažeš sad Stevan S. Rules, ja sam mislila da je Stevans Rules. Ali S. Može sve. Da. Može i Stevans Rules, može i Stevan S. Rules. U Crnoj Gori kažu Stevan Rules. Aha. Dobro, može i tako. Uglavnom, drago mi je što si me pozvao. I upravo si što si sebi napravio, da kažem, i poslovno i privatno zadovoljstvo što si postao voditelj i treba da budeš i što imaš tu mogućnost da zoveš ljude s kojima se i družiš u životu. To je u stvari ono ka čemu ja težim. Da samo imam posla sa meni dragim ljudima. Ali šta ću ja, Andreana, da radim kad gostuju svi ljudi koje volim? Šta posle? Ništa, opet u krug. Pa opet isto. Ja opet za godinu dana, možda se nešto desi. Ne, možda se... Aha. Pa to. Pa šest meseci. To šta ima da se desi. Andreana, sve u svemu, U Planet televizije te jako voli. Hvala. I hvala ti što si naš gost. Imamo mnogo tema. A i privatno, ja i ti znamo da uđemo u dubiozu i da raširimo mnoge teme. Tako je. Koliko se promenila Andreana Čekić sa prvog slikanja svog plakata kod Dejana Milićevića, gde smo se i ti upoznali, do dana današnje? Mnogo. Je bolje ili gore? Gore, naravno. Pa znaš šta, ja sam tad, ja nisam znala gde je levo. Ponekad i danas ne znam gde je levo. Mislim, bukvalno, mešam levo i desno. Ali tad sam stvarno bila u fazonu, jao super, ja došla iz Beča da malo tu pevam, ja tako lepo pevam i ja ću sad sigurno da odma budem jako poznata i imaću samo hitove i svi će da me vole. I onda? Ja smeš se kaže prc na televiziji. Sme, naravno. E, onda je bilo prc. Onda sam, dobro. Šta te prvo udarilo? Pa, narod. Narod. Narod u smislu drugačija narav, u smislu u ovom poslu. Sada mi je sve jasno jer sam ja postala ona koja živi 300 na sat i ne možeš uvek da se keziš i da sve bude sjajno, bajno. I nisu ti sve koze uvek na broj. Nisu, tako je. A očekuju svi da ti jesu. Tako je, tako da svašta mi je tu bilo. Mislila sam da sve što mi se nudi jede, da se jede, počevši od pesama nekih koje su mi se nudile. Ja sam rekla, super, hvala, ekstra, da, otpevam i... Dobro, ali malo si sad surova, ti nemaš lošu pesmu. Pa nemam više, zato što sam počela da znam gde je levo. Aha, dobro. I dobro, mislim, to ide i sa godinama, iskustvom, da prosto znaš gde ti je mesto na ovoj sceni i kako želiš da se prezentuješ, o čemu želiš da pričaš, pa i da pevaš. Tako da, mislim da mi je sad sve jasno. Dobro je, bio je dugačak ili dug put, ali... Trnovit, ali dobar. Odličan, sve bih ja to isto. Prvo tvoje pojavljivanje je naravno bilo poređenje sa našom najvećom balkanskom zvezdom, našom drugaricom i mojom klijentkinjom, Cecom. Što je odlično. Što je odlično, da. Koliko ti je to tada imponovalo, pošto verujem da jeste? Kako nije? Kao što i meni imponuje kad me prepoznaju kao njenog frizera. Pa vidi, svi smo mi na početcima našim težili ka tome da nas ljudi prepoznaju. To... Jasno. Nebitno da li u tvom poslu, u mom poslu. Kad sam došla na takmičenje i kada su pali prvi komentari i od žirija da podsećam na Cecu, da pevam kao Ceca,
U mojoj glavi je to bilo to. Da, pa to je to. Znači, pa jeste, ja uvijek kažem, kad te već upoređuju, a danas se svi nešto upoređuju sa svima, nažalost, onda je ekstra što me upoređuju sa najboljom. Tako je. Meni je to imponovalo. Mislim, bolje da te upoređuju s Cetvom nego sa nekom... Žnjopevačicom. Koja ne zna da peva. Tako, i koja je ružna. Da. Tako da, meni je to bilo iskreno top, naravno. E, onda su počeli da od toga prave da to nije dobro, da ja trebam biti svoja. Ali ja kažem, ljudi, kako ja da budem svoja kad ja nemam svoju pesmu? Ja ako sam izašla i pevam Cecinu pesmu, ja ću da probam, da je dočaram tako i da dam sve od sebe, da to zvuči negde približno i da bude dobro prosto. I, pa ako onda i narod kaže da zvuči isto, i toga je bilo, ja smatram da ne može da zvuči. Niko ne peva kao Ceca, niko ne peva kao ja, niko ne peva kao Aleksandra Mladenović itd. Ali ako već tako kažu, meni je to bilo sasvim okej. Onda okej, ja ću da zvučim kao Ceca i meni je to super. Pa da, pa mislim, dobro je poređenje. Kako nije dobro? Boljeg nema. Ne. Pre nego što si uopšte... Hvala svima. Pre nego što si uopšte izašla na scenu, svi su znali taj tvoj klip gde ti pevaš Cecine pesme. U pitanju je... takmičenje. Audicija. Audicija, pardon, da. Ja ću prva. To su zaista svi šerovali i svi su znali za tebe pre samog takmičenja. Kako sam tad bila zgodna i mršava. Pa da, bit ćeš ponovo. Sad si neiskreni. Smršala si dosta od snimanja spota. Jesam, ali želim biti opet onako. Ona noga. Da te nema. Da me nema. Jel si tada jela ili nisi jela? Si pazila šta? Nisam, ali imala sam 25 godina i... Kako ti kažem, ma to se nije spavalo. Ja sam samo, Išla. Znači, tako da, a sad znam i da odmorim. Znaš, i da gledaš seriju, da naručiš. Da ne radim ništa, da žderem noću, ali dobro, mislim, okej. Okay. A i, znaš šta, godine, metabolizam se promenio, nije baš sve to bilo idealno, pritom neko sam ko prosto ne stiže da jede kad treba i šta treba, ti znaš i sam kad se putuje, tako je, daj čips, nemaš ni sendvič nekad. Bukvalno. Tako da, a to ljudi ne razumeju. Nema veze. Tako je. Ali sad sam im objasnila zašto sam debela. Bila. Dobro, dosta si ti skinula. Još ću. Andreana, koliko su se promenile zvezde Granda kada se ti takmičila i sada? Da li u sadašnjim zvezdama Granda prepoznaješ talente koji su bili poput tebe, Darka Lazića, Tanje Savić, Aleksandra Mladenović? Jer sada, recimo, kada gledamo zvezde Granda, baš apropo toga, prošle nedelje sam gledao, ja nisam tokom cele emisije vidio osobu koja mi je zapala za oko i rekao, wow, vidi ovu novu zvezdu. Dobro, mislim da je i rano, tek je počela opet sezona, je li tako? Pa rano je, ali pre se to znalo. Ima i toga. Mislim, ja ti uvek pričamo kako jeste. Jeste. Pa vidi ovako. Ja kad sam se takmičila, nije ni bio žiri, to jest ja sam se dve godine takmičila, prvi put sam ispala, ko se seća. I u drugoj mojoj sezoni su se pojavili novinari kao žiri. Nije bio isti sistem ko sad, kod nas je još bilo ono glasanje naroda. E sad, da li je to bolje ili gore, ne znam. Ja prva nisam tad sve dala od sebe, imala sam svaki put tremu, kao da me neko kolje. Izaći kao mlad, neafirmisan pevač, tako je, jer... takvom publikom i žirijem nije lako. Moja... Nažalost, jedina misao je bila, Bože, da li ću se dopasti narodu, da li će glasati, jer od toga ti zavisi ideš li dalje ili ideš kući. Tako da mi prolazili su neki koji su mnogo lošije pevali. Meni to nije bilo jasno, posle mi je bilo jasno, kupovali su kartice. I glasa. Ali ja tad nisam imala novca da kupim, niti mi je bilo jasno to, i da imam 100 kartica kako da glasam. Sad više barem nisi naivna. Nisam naivna. Sam neveruš. Jako sam naivna bila, da, to je prava reč za mene tad. Jako naivna. Tako da,
Ne znam, ovaj, a druga stvar, doveden je žiri, svi su ljudi sa karijerama, zvezde, tako da je negde i sam taj moment sam od sebe nekako više baca fokus na žiri, da li će se posvađati. Dobro, otkad je Ceca, tu više se i ne svađaju da. Onako... Potpuno je druga energija od kad je Ceca tu, ne sad što ja nju privatno volim. Pa, jest, da. Zaista više nema tih rasprava i budalaština i bavljenja stylingom, bave se zaista onim stvarima kojima trebaju da se bave. Kao što se bavili kad ste vi bili. Slažem se i to je jako dobro i jako je lepo što se tim takmičarima pruža prilika da budu kod nekoga u toj grupi, kako se već kaže, u, recimo... Da se kao jasno... Da im bude... Mentor, da. Ovaj, što mi nismo imali, a ja da sam imala tad Cecu u žiruju, naravno, ja bih otišla kod Cece. Gde bi mi bio kraj? Pa da, gde bi... Ovako ja sam dobro, morala Andrana, sve sama. I sada ti ništa ne fali. Ništa mi ne fali, to si u pravu. Srećna sam, zadovoljna sam, za sve imam volju. Radim na sebi, što mentalno, što sad i ovako stiče malo... tela, zdravlja i bit će još bolje. Umetnica mora biti zdrava. Izvini, počela sam da idem kod frizera. Znate da sam nosila godinama perike jer me je mrzelo da se isfeniram. Inače, ti znaš da je moja kosa jako čudna. Evo. Andranu niko ne može isfenira. Jedino ti. Pa mislim i meni je bilo teško. Eto, eto, da ljudima konačno objasnim ovaj... zašto sam nosila perike, ne zato što nemam tri, što imam tri dlake, nego zato što me to mrzelo, što je jako čudna struktura dlake moje, kao kod crnkinja. I eto, to sam recimo promenila, što je već napredak. Danas se nisam ni šminkala sama, šminkala me Anđela Bošnjaković. Znači, Andrana, ti si se probudila. Probudila iz... iz... Šta se desilo pa se probudila? Kad sam se probudila ili pre? Zašto sam zaspala uopšte? Ne, ajmo prvo, zašto si se probudila? Probudila sam se... pa nekad moraš, ono, da. Moraš prosto. Dođeš do momenta da zaista ono kao, šta dalje? Da, dosadno mi je moram da se probudim, ovaj... Pa da, ne znam. I nisam bila zadovoljna više sa svojom glavom. Ona perika nekako sve veća. Ovaj, tako da sam, stvarno sam poželjela da imam frizuru normalnu ko sam svet, pa i šiške i tako. I da fenomenalno ti stoje. Da. Šta misliš, šta sada o tvojoj frizuri, o tvom stylingu i o svemu o tome misle ljudi koji su nekada radili za tebe? I da li misli, i da li te pogađa izdaja u bilo kom odnosu, da li si oguglala na izdaju, tema. Lepa tema, mislim, da. Mislim, ružna tema, ali lepo što... Poučna. Da. Jer imala si saradnike koje si plaćala, koji su radili za tebe i na kraju si od njih doživjela sve najgore po medijima i Instagram profilima. Da li te to pogodilo u tom momentu ili si... Mene je to... Ne da me pogodilo je mala reč, tad. To je mene poremetilo, znači da sam voz ispala bi šina, bukvalno. Za neke ljude sam bila spremna ruku u vatru, da mi kaže neko da će taj da me izda. To je nemoguće, bukvalno nemoguće bilo. Međutim... Šta misliš da se tim ljudima desi? Pa od lojalne saradnje... Oće da ti kažem nešto zašto su oni mene, da kažem, ostavili ili te izdali ili kako god to neko nazvao. Ja sam nekad, nekad kažem ostavili, nekad izdali, kako kad osjećam. Sad ja osjećam, mislim, prosto izvini, se ne družim. Moram da te ispravim, mene ne može niko da ostavi koga plaća. Mogu samo ja nekoga da ostavim. Pa dobro, zato se kaju sigurno, jer ja vrlo dobro plaćam i častim i kupujem neke stvari koje niko ne bi kupio i naručujem iz sveta da bi imao taj neke stvari, ovaj, tako, nema to veze, to sam ja to volim, ja ću pre da kupim tebi nego sebi, jer ja volim da gledam tvoju sreću, ja znam kako je kad sam ja srećna, tako da mi ne treba, nego volim tebe da usrećim. Šta sam htjela reći? To moje neko tadašnje društvo je mislilo da će meni učiniti uslugu,
ako se odmakne od mene, jer ja sam tad kada sam bila u prošloj vezi, možda nisam bila baš uvek ja. Ima i toga. Neke stvari sam trpela što niko ne bi normalan, iz razloga što sam verovala da sve može da se promeni, da se reši, da se nauči, da se živi lep i skladan život. Međutim, ako to ne žele oboje, nego samo jedan, to ne funkcioniše. A to moje društvo je verovatno mislilo da ću ja da se otreznim ako oni kažu mi s tobom više ne možemo. Međutim, u mojoj glavi se desilo to da sam ja njima zamerila, jer kako je moguće da vi mene ostavite u nekim trenucima kad sam ja najlošije ili najveća budala, evo priznajem. Znaš, svi smo imali nekad veze toksične gde nismo svoji, ali nemoj da me ostavljaš u tom trenutku. Možda mi ne možeš ni pomoći jer ja ne tražim pomoć jer sam budala u tom trenutku, zaljubljena ili ne znam šta, luda. A ko nije budala kad je zaljubljena? Znaš, samo me ne ostavljaj. To mi je nešto najgore i to su oni učinili, misleći verovatno da će meni da pomognu s tim. Međutim, to je otišlo negde u nedogled. Tu se stvorio neki klan, da tako nazovem, malo i meni smešno zvuči, ali ti moji bivši prijatelji se sad druže sa ljudima koji meni ne misle dobro i tako dalje. Mislim, šta ti kažem, ako je moj najbolji bivši, najbolji prijatelj naveden kao svedok na sudu protiv mene? Bože gospode. O čemu mi više pričam? Ja ne bi mogla da zamislim da tvoje ime stoji negde kao svedok protiv mene. Što nismo toliko prisni. Tako je, niti se čujemo svaki dan, ali smo mnogo dobri. Mnogo smo dobri. Ja nikad ne bi ni bio, iskreno. To ti kažem. Mene neko da zove za novac, da budem... Ali da me ne staviš pogrešno, ne zbog tebe. Znam, nego zbog sebe, da. Kako ja da idem protiv nekog za koga sam... S kim si jeo, pio, spavao. Sve, znači... Zajedno smo napredovali u životu, sanjali snove, maštali, kreirali. Prosto ne ide. Da se vratim na tvoje pitanje, jako me to poremetilo, ali za nauk mi je svakako, kad ti se već dese tako neke ogromni pehovi ili životne neke situacije, onda stani i zapitaj se šta možeš da naučiš iz toga. I mislim da sam naučila, ne dajem sebe više u neke nove, da kažem, nova prijateljstva. Ja više nemam nova prijateljstva. Nemam, sve sam i ta stara i mogu samo još da se učvrste. I to je to, mislim, žalosno je što je tako. Možda tamo ima neko napolju ko bi meni bio najbolji drug ili drugarica. Tako, ali jednostavno život te naučio da ne možeš više da ješ te. Ne mogu, ne smem. Odo ja onda u propast. Da, i karma iza bič. Dobro, karma je nešto jako dobro, jer kad si dobar, karma je još bolja. Kažem, ne mislim ja da sam ja možda najispravnija osoba na svetu, možda sam ja nekog povredila, verovatno jesam, ali sigurno ne namerno. Da. Namere su jako bitne i to je nešto gde ja mogu reći da znam sigurno da moja namera ni prema kome nije bila loša. Da li bi oprostila sve uvrede koje si doživala kreatoru Saši Ljubiću? Ej, oprostila sam. Jesam. Znaš zašto? Kad sam shvatila i ja da je ovaj posao satkan od, da kažem, talenta, truda, a i show biznisa, a onda ja njega bacam u tu fioku show biznis, gde je negde sve dozvoljeno, ne bih uopšte k srcu da primam uvrede, jer osoba koja je bila spremna da uvredi onog koga je hlebom hranio, mogu slobodno reći izdržavo, pošto
znam da je tako, i ko je spreman da takvu osobu pljune, da pljune po njoj. Pljuj dalje. Bravo. Majke ti. Pa da. Pa strašno. Onda šta reći, mislim, ja sa njim nisam bila ni prisna puno, mi smo bili saradnici. Iznenadio me, jer ja kad sam iz Beča došla da se takmičim i dolazila iz kruga u krug, ja sam znala za njega, zato što je radio s Cecom. I ja sam samo znala ono, oko Cece i možda Brene, tako ko su ti saradnici, ko su ti frizeri, ko su ti ovi oni fotografi, tako dalje. I zato smo i započeli saradnju, hvala mu. Lepo me oblačio, nekad je imao i promašaj, ali dobro, nije sve ni do njega, malo i do mene. Što se tiče, kažem ti, tog pljuvanja, opet kažem, rezultat njegov se vidi. Imao je nekad lepe rezultate dok je bio normalan, šta mu se desilo, ne znam, neću da ulazim u to. Sada ne vidim rezultat, ja automatski znam da to nije osoba koja je zadovoljna sobom. I takvi su bučni, da. Ja sam bila nekad bučna, isto tad nisam bila zadovoljna. Znači, ti iz svog iskustva, ali ti nikad nikog nisi uvredila. Pa ja se nadam da nisam. Pa ja da sam čuo na taj način nisam. Pa mislim da nisam, ne. Pa mislim na takav način. Ja sam njega sam nabolala, ali odgovorila sam mu. Pa nekad si osim ono odgovoriš. Tad sam počela da budem. Mene on uvredio najstrašnije moguće. Ja čak mislim da tako nikad ne bi ni mogo da mu odgovorim. Pa da. Ne, da, nije ti to... Noš, ali ja... Da. Ja znam gde sam ja. Znam gde je on, tako da... U to ima Andrana. Da. Posvetit ćemo njemu. Da. I svim ljudima sledeću tvoju pesmu, a to je Ide mi pa ne. Dobro. Andrana Čekić, Ide mi pa ne. Lepo ti je sa mnom. A kako i ne bi, da ti nije mene, heo lošu gde bi. Da mi osmeh blista, samo sam htjela to, s tobom tuga čista, sve ostalo je prljavo. Trebala sam. Trebalo je ovu lepu glavu da slušam, da svoje srce zaključam.
ide mi, pa ne ide, pa ne ide, pa ne ide. Jer s tobom ide mi, pa ne ide, pa ne ide, pa ne ide. Ali krenuće, krenuće. A, zašto nisi otpevala ide mi pa ne ide, pa ide mi pa ne ide? Nisi otpevala ide mi i sve ne ide. Pa ne ide, da. Pa to je neki osjećaj kad krene nizbrdo, kotrlja i dok ne udari u zid. Da. I ide. Da. Ne ide, udariš u zid i onda sve od početka. Da. Jer ja mislim da jednom kad krene da ne ide, tu nema popravka. Stvarno to misliš? Da. Ako ali, pričamo o vezama. Da, pričaš o nečemu krucijalnom. Krucijalno. A, dobro. Ne, znači, nešto što je, ne, znači, počne iznova i to je to. Da. Tako, pesmo Radio Konrana. Ide mi pa ne ide, naravno, Dejan Kostić, kao da. I većinu pesama. Ove. Pesma je pravljena namenski za tebe. Jeste. I pričaj me malo, kako si rešila baš to da kupiš? Ide mi pa ne ide, pa ne ide. Pa znaš šta, fora je, ajde, ja nekad, ja čudno biram pesme. Mora da ima u tekstu, mislim čudno biram pesme, mora da ima u tekstu nešto što ja jesam. Dopalo mi se u toj pesmi, trebalo je ovu lepu glavu da slušam i da svoje srce zaključam, ali nije uspelo. Da. I tako neke stvari, ono, znao si šta će biti, ali si išao glavom kroz zid, ali dobro, znači to je negde... Istina. I mislim da će mnoge devojke da se služe. Pesmu pa svi slušaju. Da. I zaista taj moment gde ti recitoš što ide mi pa ne ide, to svi znaju. Inače, kad smo kod recitovanja, na početku pesme pričam. Mm-hmm. Jel ti znaš da sam ja 2 meseca dolazila kod Dejana Kostića u studiju? Da, to da bi izrazi. To rekla, da. Znači, pevanje nije problem, to za pola sata je gotova da. Pesma. Ali ono, lepo ti je sa mnom. Kako je? Jer ja... Možeš jednom da nam to sad ispričiš? Pa znaš, jako mi je bilo teško jer mi je rekao sad moraš da glumiš kučku malo. A ja to nisam. Da. Ja sam žena, brat, koja ti neće nabiti na nos ništa, nego ću samo da ode i... To je to. Ćao, druže, ono... Ajde, Andrana, molim te jednom početak. Lepo. Ajde, ajde, zamislio sam ja taj. Lepo ti je sa mnom. Pa kako i ne bi. Da ti nije mene. Ološu. Ali morala sam to da kažem, jer i to je jedna velika moja istina. Svima je lepo sa mnom. To je prosto tako. Kogod me zna, zna da je svima lepo sa mnom i da sam ja neko ko voli da napravi atmosferu, top, volim druženje, volim kafanu, volim i da popijemo, volim i da se veselimo, da volim da bacim pare na muziku, sve volim. Znaš, ono, da samo nek je veselo, da, tako da... I zabavno. Da. Andrana, izgledaš srećno. Hvala. Da li to znači da si sada konačno u srećnoj vezi? Pa, za javnost nisam, ali ja u stvari jesam. Ja ću te patim da nismo kod mene kući, ni kod tebe. Imaju kamere. Dakle, što si me pitao, da li sam u srećnoj vezi? Srećna si. Srećna sam, presrećna sam. Mnogo sam srećna, ljudi moji, znači baš sam srećna. Da. Šta da? Da, srećna sam. Dobro, i to je sasvim dovoljno. Pa jeste, ali... Ti znaš da sam ja otvorena i što se tebe tiče, ja bi tebi sve rekla. Rekla bi ja i gledaocima, ali ne mogu sebi da dozvolim da mediji se ponovo umešaju u moj taj neki privatni život, da kažem u ljubav, i da razvlače da od nečeg lepog prave nešto ružno i da se ja ružno osjećam zbog nečeg što treba da bude isključivo samo lepo, tako da sam ja odlučila da pred kamerama prosto ne spominjem nikakve veze, nikakvo ništa, znači i stvarno mislim da je to u redu i ne znam uopšte kako je to počelo na estradi da toliko se smeje uopšte ući u svačiji život i da je sasvim normalno da te pitam ono s kim si kao, koliko sada ima istine u novinama i zaista u
Na tvom, temu? Ljubav? Na temu, recimo, tvoje bivše veze. Zaista u novinama smo mogli svašta da čitamo. Za Marka i mene pitaš, da, konkretno. Jer zaista smo svašta mogli da čitamo. Gde ja čak, iako s tom se družim, njega poznajem preko tebe. Da. Zaista ne mogu da pomislim da je sve ono što se pisalo istina. Pa znaš šta, gde ima dima, ima i vatre. To je prosto tako. Nisu svi natpisi bili tačni, nekad su stvarno izmislili sve i svašta, a nekad su... nekad je bilo gore i nego što su napisali. Da, nekad je... Ovo je dobro. Mnogo gore, znači, da. Znači, istina je mnogo gora. Istina je negde između... jako su me puno razvlačili. Ja sam tad bila u procesu razvoda, isto kao i on, gde su pisali non stop, ona je sa oženjenim. Okej, okay, ako ćemo po papirologiji, jesam. I nisam jedina. I? Ništa. I svi su sad srećni. Tako je. I on, i nadam se, ta bivša žena. I ja sam srećna i prosto, i bivši ljudi muž. Moji, to je život. Ne možeš ti nikome nikoga oteti, opet kažem. Nisam ponosna na to i to moram da kažem. Ako se već gleda taj neki, da se ide po PS-u u životu i da, znaš... Jednostavno, ne može sve po PS-u. Ne može sve po PS-u. Srce ne zna da bira, a mozak se često isključi kad srce krene da... Tako da... Dobro, mislim, kažem ti, bilo je i gore nego što su pisali, a nekad su pisali totalne laži. Jedna tvoja koleginica jedno mi je rekla, ja je nešto pitao, ne mogu da imenujem zbog televizije, ja kažem, je li istina to? Ona mi kaže, macu, istina je mnogo gore. Tako da ovo, to je tvoja priča. To ti kažem, da. Istina je bila gore. Dobro rekla. Pa da, ali nije za narod. I to je super. Nije za širu masu. I ne treba sve da se zna. Svi mi imamo svoje probleme. Tako je. Ja svetica nisam, niti je glumim, niti želim da ispadam. Ja sam samo jedna emotivna duša koja mnogo voli muziku, volim narod, volim svoju publiku, a sve ostalo je nekako... sklop svih nekih puteva, dešavanja, tako da... Ja. Andrana, u tvoje ime pogledat ćemo jednu prelepu tvoju pesmu. Da. Ti nemaš samo ove preteće pesme. Preteće. Imaš i ove malo... I prateće. Da, ne ove kad im želiš da se zdrobe od tuge, što ja inače želim. Znaš, ono, Miljana Kulić nije da nekom želim smrt, ali želim. Ali želim. Da. Dobro, taj stih... je onako... Meni je to jedan od boljih tvojih stiha. Hvala ti. Da tuge te zdrav. Hvala ti. Taj stih je napisao Bane Opačić. Verovali ili ne, čovjek koji inače sve lepo, ruže cvetaju, ali došlo mu je da napiše taj stih, a ja sam sve ostalo i tu mi je falilo reči i ja sam njega pozvala, Bane, imam problem, fali mi da završim refren i on je onda to poslao gde sam ja rekla, odlično. Odlično. Baš u tom trenutku i jesam, što kažeš, želela da... Te zdrave tuge. Tako je. Crkni. Da. U to ime ćemo, Andrana, sad da vidimo gde je ljubav kada padne mrak. Može. Samo za vas, Andrana Čekić. Na licu još jednu boru ko ožiljak tuge naslika. Nebo se slomilo na meni, u glavi tutni još zvuk tvojih koraka. Kad si otišao, blago suzama što iz ovog umornog tela odlaze, da mogu pobegla bih i ja. Otišlo je sve što vredelo je u životu mom, a
a ja živim još bez razloga. Gitare, i svaka reč mi komadić duše pokida. Njemu ne spominjite ime, jer neću zoru prespavati novu od tuge za njim. Blago suzama što iz ovog umornog tela odlaze, da mogu pobegla bih i ja. Otišlo je sve što vredelo je u životu mom, a ja živim još bez razloga. Blago suzama što iz ovog umornog tela odlaze, da mogu pobegla bih i ja. Otišlo je sve što vredelo je u životu mom, a ja živim još bez razloga. A ja živim još bez razloga. Andreana, važiš za jednu zaista ozbiljnu narodnu pevačicu, koja ima i tekako modernih pesama, ali ovo zaista je potpuno van svega toga što ti pevaš. Ovo je zaista jedna ozbiljna, krupna, široka pesma, yes. Koncertna muzika. Yes. Gde ti zaista svoj možda imaš koncert u nekoj ozbiljnoj dvorani. Zamišljaš ušće, da, pa da. Ali jeste, ja... Prvo da ti kažem, iskreno volim mnogo balade, ali naravno ne možeš da živiš i da od balada i samo njih da pevaš. I ovu pesmu je radio Dejan Kostić, što pokazuje da može da ti uradi pesmu u svakom nekom stilu. I žao mi je što se nisam s njom prijavila na Euroviziju. Ja nisam ni znala kad je Eurovizija. Ona je bukvalno izašla u januaru, a Eurovizija je nešto bila tako februar, mart, ne znam nije. Da. Ja mislim, nisam bila obaveštena, kao i obično u životu, ali da sam bila... Da li bi mogla da otpevaš Umetnica mora biti zdrava? Može biti zdrava. Da li ti se to dopada? Ne dopada mi se. Ne? Pa ne dopada mi se u smislu da bih ja to pevala. Ali mi se dopada taj ceo moment oko te pesme, dopada mi se umetnica, ali stvarno mi se dopada, mislim da je jako inteligentna i zanimljiva. I cela ta priča oko te, meni je to više projekat nego što je pesma. Da, ali je ozbiljan projekat. Jeste, ali kažem ti sad, ne dopada mi se u smislu da bi ja tako nešto uzela, mislim da bi me gađali. Da, ali je mnogo zanimljivo. Jeste. Da. Ali da kažem, ona pre toga nije bila u žiži javnosti, nego se pojavila s tom pesmom i napravila bum. Jako ja kao imam sad neke pesme iza sebe i da... Inače, moja kuma Lepa Đorđević, mi se stalno zezamo kući i ona to peva sa svojim narodnjačkim trilerima. Meni je to ludilo. Pa ima nekih verzija, čula sam na YouTube-u gde su pevali u dvojici. Tako, što je odlično, da. Prezabavno. Da li je prestala da te pogađa saga cipara? Pa, prestala je. Prestala je... Da li se više ne nerviraš toga? Da li te ne nerviraju pitanja? Pevaš je na nastupima jer je to tvoja pesma? Pa pevam je na nastupu, ja sam je prva snimila. I narod očekuje da je pevam. Narod i doživljava tu pesmu kao moju ili te mene doživljava kao deo te pesme. Nikad to nije ni bila dilema da li da je pevam ili ne. Ja volim pesmu Cipele.
Zato sam je snimila. Na početku kad se, ajde da kažem, lepo si me pitao, kad me pitao o tome, to mi je bilo ono na početku dosadno, jer nisam znala šta da kažem. Iskreno, da. Nisam se ni snašla u trenutku, možda uvek u tim nekim pitanjima i podpitanjima. A kako je vreme odmicalo, sam shvatila da ništa ja tu nisam izgubila, apsolutno. Ja živim, dišem, radim i dalje. Pesma, ako više ne postoji moja verzija na YouTube-u, ne znači da se nije desila. Ljudi je imaju neki i dalje u telefonima i šta ti ja znam. Tako da... Jel ti možeš da imaš tu svoju verziju na svom YouTube kanalu ili ne? Ne mogu. Još nešto da kažem, ja jesam skinula pesmu sa kanala koji je bio Grandov kanal i koji bi se ugasio, kad tad u stvari ugasio se 6 meseci posle. I ja sam morala da otvorim nov kanal zato što više nisam pod ugovorom s njima. Tako da je Saša Lazić apsolutno mogao da uzme pesmu i da je stavi kod sebe, to jest emira na kanal. Ali on je odlučio da snimi novu verziju, što je meni potpuno okej, ali narodu se nije dopalo. To je. Žao mi je što su to uradili, to je što nisu u nameri da to bude, nije im namera izašla na videlo, nego su napravili nešto po meni i po narodu što je lošije od onog što je bilo prethodno. Šta sam sad rekla, Boga pitanje. Rekla si da je tvoja verzija bolja, da, ja te razumem. Iako je Aleksandra Bursać vrhunska pevačica. Jeste, ja volim da, kako ona peva. Da, ti si čak i meni rekla da je ona vrhunski pevač. Jeste, znaš, ti ja pričamo iskreno, ja znam i da ti sa njom i radiš i sarađuješ. Ja je nisam ni srela posle toga, tako da ne znam o kakvim smo odnosima, niti se ona meni ikada javila. Tako da... Nemam ja ništa protiv što je to ona. Mogao je biti neko drugi. I verujem da nije imala lošu nameru prema meni. Koja zamerka je jedino što te neko nije okrenuo? Pa, sad mi ni to nije zamerka. Nije to. Mogla je, ja bi okrenula, ali ona nije i to mi je okej, jer je negde očekivala da je to u redu. Da li ti misliš da ona... Pozove, obzirom da sam ja... skinula pesmu, ali ona ne zna zašto sam ja skinula. Ja sam pesmu skinula iz razloga da bi je Saša Lazić stavio konačno na svoj kanal, da bi ja Saši Laziću tim potezom negde dokazala da, kad kažem negde dokazala, da ja nemam novčanu vajdu od te pesme. Taj kanal nije bio moj, nego Grandov. Razumeš? Da, razumem. Znači, Andreana Čekić nije uzela 50.000, ni 100.000, ni 150.000, ni 200.000 i ko zna koje cifre se već tu spominju, ja svaki put čitam nešto drugo. Taj novac je zapravo išao Grand produkciji čiji je kanal i bio. Tako je, i kome, s kim oni to već... Deleti, to ni ne znaš, niti ja znam. Ne znam, jer ja sam želela da znam, baš zbog Saše Lazića, ja sam išla u Grand više puta da tražim... kako se to kaže, analitiku, uvid u preglede i u zaradu. Ne da bi ja dobila pare, nego da vidim prosto šta su one zaradile i šta bi trebalo pripasti meni da bi ja taj novac dala Saši Laziću. Jer ja njemu jesam obećala dati pare od zarade, ali tad kad sam ja njemu to obećala, ja nisam znala da ja neću dobiti novac. Ja sam mislila da... ću dobiti svoje YouTube preglede. Međutim, to se nije desilo. I jasno mi je i što. Prosto nemam pravo na to. Prava ima produkcijska kuća. Cipele su izašle za vreme kad sam bila pod ugovorom sa Grandom. I to je cela priča. Saša Lazić mi to nije verovao. Ili neće da mi veruje. Ne znam tačno koji su to momenti u njegovoj glavi. Zato se i sudimo. Dok se stigle? Pa, znaš šta, ja sam imala... suđenje 2. novembra, bukvalno dan nakon što sam sletela iz Amerike. Sa uspešne američke turneje. Da, da, super nam je bilo. Još jedna tema o kojoj bi mogli.
saslušana sam ja i njegov svedok. Dakle, Saša Lazić se nije pojavio jer se on već pojavio 2. juna. On je svoju izjavu, dakle, završio. U januaru će se saslušati još moj svedok i još jedan njegov. I onda ne znam kad će se završiti, ali meni to sve izgleda lepo. Kako god to zvučalo, ja volim što se sudimo, što me tužio. Smatram da publika treba da zna istinu. I to celu, ne samo. Ti si sada zaista ispričala što ja nisam do sad čuo javno. Nisam čula, da. Nisam nigde to ni rekla, jer prosto ljudi ne postave prava pitanja. Znači, ja sam smela da postavim. Ti si postavio... Da li misliš da je Aleksandra Bursać izmanipulisana celom situacijom i da je ušla nespremno u celu priču? Da je ušla nespremno, sigurno jeste. Da li je izmanipulisana, ne znam. Ne znam šta su joj obećali ili pričali. Koliko sam ja slušala neke intervjue, ona je rekla da je htela da pomogne u tome da se pesma vrati na YouTube. E, sad. To je okej. Ali pesma se nije vratila na YouTube, pesma je snimljena ponovo. To je velika razlika. Da je pesma i spot, znači prvobitna postava vraćena na YouTube, na čiji god kanal, nebitno, onda bi to bilo ispravno. A prepevala je nešto što je bilo mnogo dobro. Ja ne kažem ništa protiv nje. Super je ona to i otpevala. Ali narod to neće. Narod želi ono što je zavoleo. I to sam htjela malo preći. Žao mi je što nisu u show biznisu ukapirali da je to jako, jako bitno. Da ne možeš narod, ne možeš ga navići na, ne znam, Mercedesa, GT-a i onda mu daš biciklo i kažeš vozi, isto ćeš stići. Pa nećeš. Daj mi ti onog GT-a što si mi dao. To hoću. I samo to hoću. Tako da taj neki moment, ali opet kažem, nije ona tome kriva ništa, ona smatram da je mislila i za sebe i za njih sve najbolje. O meni nije ni razmišljala i ne mora. Tako da, opet kažem, ja ništa nisam izgubila. Naprotiv, nekako kad pogledaš, ta pesma Čoveča izašla pre 5-6 godina, 2018. 6, je li tako? Ne znam, ja ne pamtim datum, iskreno. Pa ne, nego 6 godina imala. Da. I uspela je da posle, eto, toliko vremena opet napravi bum. Da. I dalje pričaju o njoj. Pa to je fenomenalno. To je zaista bila jedna cela saga. To je fenomen, gde su svi koji su mene viđali i su me pitali za celu tu sagu. I zaista je to bilo zanimljivo ljudima. Da. Zanimljivo ljudima. E sad. Svako treba reći ono onako kako jeste, pa neka ljudi sami zaključe. Slažem se. Ko je kriv, ko je prav. Slažem se. Ja sam na početku te sage bila u fazonu, bože, da li uopšte da pričam o tome. Onda bila, ako ne pričam o tome, svi će reći, pa da, kriva je. Pokrala je pare, zato da, neće. Da, pa jeste, jeste. Onda, ajde kao pričat ću, ali neću baš puno, onda opet ispalo mala nešto mulja, laže, maže, znaš, ovo, ono, uzela je pare 100%, jadan onaj čovek, da. Znaš, jadni oni. Ja možda rekao, da li je ovo realno? Znači, ja stvarno moram izaći i reći sve. Da. Andreana, bravo za iskrenost. Bravo za sve. Hvala, nema tu bravo. Hvala tebi što kažeš sve što misliš, jer zaista mislim da trebaš da kažeš sve što misliš, pa neka ljudi zaista sami ocene ko je kriv, ko je prav. Da. Andreana, sada idemo o mnogo lepšim temama. Ajde. Nisu u pitanju muškarci. Zato i lepo. Da. Gledamo tvoj najnovi spot, visokobudžetni spot koji smo snimali 3 dana, to je duet sa mojom miljenicom. Da. Koju ću prebiti. I mojom. Koju ću prebiti kad tad, pa nek me uhapse. Aleksandar Mladenović, a to je pesma Volim ga. Gledamo sledeći spot Andreane Čekić i Aleksandar Mladenović. Ćao. Kako
Kako ćao? Ćao. Što si na raspoloženju, čovječe? Šta je sad, Mladenovićka? Idemo na put, čovječe. Znaš koliko smo čekali? Ne mogu više. Kaj ne mogu više? Kako ne možeš više? Šta je sad? Šta je? Pa volim ga. Volim ga. Ču, volim ga. Voliš ga. Ja, majko moja. Mogu ja više to da bolujem tvoju bol, slušaj šta ti govorim, oči da ti otvorim. Nije ovo prvi put, ista priča, novi krug, vide moje oči sve, a srce ne priznaje. Na metar od tebe da te s drugom param, opet bi ga volela. Mi u zbiru, mrtvo slovo na papiru, vidim te od nas. Da mu veruješ. Glava kofer pakuje, srce ko da strahuje, loša sreća prati me, opet njemu vrati me. Na metar od tebe da te s drugom param, opet bi ga volela. Mi u zbiru, mrtvo slovo na papiru, vidim te od nas. Andrana, jedan zaista visokobudžetni spot, jedan od lepših u tvojoj, a i u Aleksandrinoj karijeri. Pa jeste, mislim da je i najskuplji ovaj da, u mojoj ja i u njegovoj. Da, ja znam da je najskuplji, neću da kažem koliko košta, da, da. Ali uložile ste zaista mnogo, što se vidi. Da, pa... Pesma je fenomenalna, hvala, dobro prolazi. Da, jako smo zadovoljne i ona i ja slobodno mogu njeno ime da isto pričam. Htele smo da napravimo nešto drugačije. Prvobitno je da zabavimo našu publiku. Nisam neko ko je sebe video, sebe i nju u tome da se klatimo ispred nekog zida sa svetlima i ono, nego pesma je takva i nas dve smo takve da zahteva mini film, ja ovo zovem, ovo ne zovem spot, nego mini film, zato što nekako svega ima i nekih scena, bukvalno kao iz filma. Tipa ono, pored puta i tako, Kad vršite nuždu. Koliko je trebalo da ubediš Aleksandru Mladenović da to uradi, s obzirom znam da je odgovor na sve? Ne. Pa verovo ili ne, nije mi trebalo puno. Bila je u šoku. Kad sam, prvo sam rekla, vidi ti ja, spot kreće tako. Smo najbolje drugarice. Ti si ta koja kuka i pati, ja sam ta koja viče...
nek crkne on, znači da, i krećemo na put da bi se ti oporavila. I onda... U suštini jedna potpuno realna. Potpuno realna, mislim... Ona kuka, umira. Najbolje drugarice, verujem da, da su sve negde ono, otputovali ili nešto negde bile da bi jedna, jel te, zaboravila na kretena. Ovaj, i nije mi trebalo dugo da je ubedim kad je čula negde taj moj uvod i rekao da Aleksandra mora da se dese nepredviđene stvari na putovanju, mora biti realno. Upravo si. To je najrealnije. Da nam se pripiški i da nemamo pumpu u tom trenutku. To je to. Što bi se i desilo. Pa da. Jer uvek je neka naučna fantastika sa njom. Da, ona, ona je, ljudi, ne, ona je toliko, ja moram narodu da ispričam. Pošto sam ja negde režirala ovaj spot i uvek je bilo, aha, a šta sad radimo? Rekao, Aleksandra, sad radimo to i to, sedimo u kolima, ti onako se nasloni, smore nas i posle ćeš da čačkaš telefon, oni će posle da naprave kao da si pisala tom bivšem, aha, dobro. I onda ona to snimi, tu scenu, pokida, pazi, pokida kako od gumi, ja umrem od smeha. I ona se ovako, a šta smo sad uradili, koja scena? Uopšte ne znam šta je snimala, ali uglavnom je pokidala ovaj. Da. Bukvalno, kako joj kažeš da napravi facu, da bude ovaj, u nekom raspoloženju, tom i tom, ona to uradi kao profi glumica. Ovaj, gledali smo stvarno da bude zanimljivo i tako je ispalo, jako mi drago. Zaista lep spot i zaista smo svi uživali dok smo gledali. Hvala. Andrana, nećeš verovati, ali moja emisija sa tom se završi. Neću ni ja. Ali, Andrana, mislim da trebamo nešto da ostavimo za sledeće. Mnogo smo rekli. Pa ja sam ti rekla, ja sam u krugu. Ja još ništa u stvari nisam rekla šta ja svima da pričam. Ovaj, tako da bi ja mogla doći češće i ti ne moraš uopšte nova prijateljstva da sklapaš. Ne, to ne planiramo. Jer imaš mene onda tu stalno. U drugarici. Da, da. Andrana, šta ti kažem, rado si viđen gost na našoj televiziji, uvek si dobrodošla. Želim ti svu sreću ovog sveta, želim da pozdravim tvoju mamu koja je direktno u Americi odnela moje klipse Tiffany Trump. Jeste, jeste, to sam, ja sam inače zapratila Tiffany Trump, ko ne zna, to je ćerka Donalda Trumpa, koja se udala, naručila kod njega ovaj kosu i moja majka je to odnela i lično njoj... Da tvoja mama to nije odnela, priznaj da mi ljudi ne bi verovali. Ne bi ti verio, ja ti prva ne bi. Pa pazi, ja moram ovo časku samo. I kaže meni mama, jao kako je slatka, kako je divna, rekao, a ja u Čikagu, a ona bila na Floridi, rekao, lažeš ovaj. Baš je ona došla ovaj da uzme klipse. Kaže mama, da, nije poslala nekog tamo desnu ruku. Da. Ne, kaže, lično ona došla. I kaže da je pitala tvoju mamu kako ste, šta radite, otkud vi jeste ovde. Jeste i da li želi da ide na kafu. Ja rekao, e sad mislim, lažeš ona. Kaže, majke mi nisam bila, sama bio naš drug ovaj s njom. I on je potvrdio da je to istina. I ja kažem, pa jesi bila na kafu? Pa nisam, kao da idem na kafu kod Tiffany Trump. Pa rekao, da si ti normalna žena? Tako da je Sonja Pralica svedok moje internacionalne karijere. Možda sam mogla sad, da, jeste i to. I mogli smo možda sad da se družim sa Melanie Trump, koja ima najbolji garderober na svetu i cipele i sve. Ali dobro, nema veze, drugi put. Ja se nadam da ćemo one opet pisati. Da. Ja sam inače nju trebao da radim za svadbu. Znam. Ali se nismo bili dogovorili, ali je tražila da joj pošaljem moju liniju kose, jer ta tanka kosa u vrhu nema u Americi, samo debela. I ja sam joj poslao i ona je bila pošaljena. I bila je prelepa na svadbi, gledala sam slike i lajkovala sam. Da, i moram ti priznati još jednu stvar, da je ona htjela da mi uplati novac, a ja sam rekao da je to moje zadovoljstvo i da je častim za stvar. Naravno, tako sam tako i mislila. Tako da, eto. Biće od nas nešto. Nekada. I molim te sledeći put kad te bude zvala za novu turu kose, ja ću da odnesem, neće pošto mama. Pošto imaš vizu. Imam vizu, imam sve i ovaj, da onda idemo na kafu i Melania da skuva po mogućnosti ovaj našu domaću. Pa valjda zna. 100%, po Slovenka. Andrana, hvala ti puno. Sve smo ispričali. Hvala te. Ljudi, gledajte nas i sledeće nedelje. Gledajte Andranu Čekić. Biće ponovo gošća uskoro. Nismo završili.
Želim ti, Andranice, svu sreću ovog sveta. I ja te, ljubim te i volim. Predivan si, sve ovo zaslužuješ. Hvala. I još više. Hvala. Hvala i vama, dragi gledaci. Vidimo sledećeg vikenda uz isto vreme, a vi nas gledajte i slušajte Andranu Čekić. Jer s njom ide vam, pa ne ide, pa ide, pa ne ide. I onda opet pa ide. Od početka. Ćao, prijatno, vidimo se.